Dobro jutro i tebi, tebi Ivana. Nemoj, ja ću ostaviti Uroš ovog puta, pošto me je poslušao da ne dobacuje i da ne replicira na svaku drugu reč, a postaviću Jovanu Cvijanović. Samo da kažem Miljani Kulić da ja i ako odem pre nje, a otići ću, da neću za 20 dana tražiti pare 500 evra 22. marta kao prošle godine, ono što je tražila od mog bivšeg prijatelja. Tako da Miljana, nemoj da mi prilaziš. Da ću ja, da ću ja. Tako da nemoj tražiti 500 evra na zajam. Kad nemam ja, kad nemam ja, prosim, ali dugove vrati. Nisam rekao od koga, kažem 22. marta si molila za 500 evra. Božo, u oktobru sam prognozirala da će Ivan Grgurić pobediti. Mislim da Stefanu Kari. Tako da ja vjerujem da me ovog puta intuicija neće prevariti da ćeš biti nominovan od strane gledalca zbog svojih postupaka. Neću 500 evra tražiti za svog nasilnog svađa. E, ali 500 evra neću tražiti. Reality zvezdu 500 evra. Fake! Fake! Tako da volim te stavljaju da sam vođu ove sezone, nijednom nisam bila, bit će jako zabavno. Okej! Slušamo vanje! Izvoli Vanja. Dobro jutro Ivana. Dobro jutro. Božo. Stani Božo. Dobro jutro svim gledalcima. Pa isto kao i prošle nedelje, Jovana, ok smo odnosima, nemamo, nismo imali nikakav konflikt, ni ne družimo se sad nešto specijalno, ok smo. Rekla sam ti prošle nedelje, to mislim i dalje, nije svaka reklama dobra reklama, razmišljaj o tome. Uroše, s Urošem sam bliža, mi smo ok. Što se tiče njihovog odnosa, rekla sam njemu to danas. Sviđa mu se Maja, ali on se vodi da je bolje vrabac u ruci nego golub na grani, tako da, on to zna. Ostavit ću njega, poslaću Jovanu jer sam bliža sa njim i to je to. Hvala. Hvala Vanja. Da čujemo intuiciju, Slobu. Slobu, dobro jutro. Dobro jutro. Ovako, ja sam prošle nedelje rekao šta mislim o njima od početka do prošle nedelje. Sada ću se bazirati samo na ovu nedelju. Drago mi je da je Uroš ostao istrajan u onim kritikama koje je rekao Jovani i tražio od nje da se menja. Vidimo da se ona što se tiče toga promenila. Samo je po meni napravila nove greške u ovoj nedelji. Očigledno da ne zna da prepozna ko su joj pravi ovde drugari, prijatelji. Poverava se pogrešnim osobama. Vidimo da su oni sve, pa ove osobe koje su iznele sve ovo što je ona njima pričala. Očigledno su te osobe između tebe i Maje izabrale Maju, a tebe pustile niz vodu. Pazi ko su ti prijatelji, a što god kažem Lakiću i Lady Di nikada mi nisu izneli niti bilo kome rekli. Ostavljam tebe, ti si moja lozničanka, šaljem Uroš. Hvala Slobo. Marija Malivuk. Pa neću da lažem ako kamere sve snimaju. Roka i Vučina. Evo ako, što vam smeta Sloba? Šalimo se malo. Evo, ja potrudiću se brzo kraće. Izvoli. Okej, Miči, ispuštaj haubicu tvoju. Izvoli Marija. Ništa, evo, ja sad kad Jovanu vidim u ovoj beloj haljini, sećam se njenog intervjua, kad je rekla da jako osuđuje žene koja je dala taj intervju na početku pri ulazku, baš u ovoj haljini je bila, samo u tom haljetku cirkuske plesačica, a sad je postala elitna jahačica baš u tom haljetku. Apokalipsa. Pošto je jako osuđivala Dalilu i žene koje su ovde u čeo. Ja nju nikad usta nisam. Ja sad, hoću da bude što kraće, sasluše pa mi odgovori. Pošto je osuđivala jako žene koje su učinili bilo kakvu preljubu, bilo kakav vid, bilo kakav vid tih izleta iz brakova ili da nekom učine nešto lošo u braku. Predstavila se u intervju kao svetica. Ja sam mislila da ona je jedna divna devojka. Njoj priča, njoj u oči, volim kad se u oči gledate. Jako Miljana Kulica je u voditelja. Ne, okej, ali ja više volim interakciju. Nemam ništa protiv ni meni da pričam. Istina je sledeća. Jovana, ti si ponekad usiljeno dobra, fina, ali realna slika od tebi je da si bezobrazna. Kvarna si kao kvaran zub. Jako si proračunata, smišljena, loš si prijatelj, izdajnik si. Ne umeš da čuvaš tajnu. Svakog si ovde izdala i kome si se ti poverila i ko se tebi poverio, izdala si svakog. I zato ti se ovakve stvari dešavaju. Nikom nisi dobar prijatelj. Maju si opljuvala najstrašnije u pušioni. To nije istina. Sve što je slađa rekla, sve je tako. Meni si isto to rekla. Promenila si ovde... To nije istina. Ne znam kako sam mogla tebi da kažem kad ja ti nismo u dobro odnosu. Meni stvarno nije jasno čemu ti pričaš. Okej, promenila si ovde čitavu garnituru prijateljica. Svaku si opljuvala. Kogod dođe do kreveta ti bilo šta traži.
svakog opljuješ, samo se šminkaju, samo traže od mene, zaboravljaš ti itekako. To nije tačno. Da devojke u ovoj kući itekako i tebi daju, itekako koristiš ja i ti njihovo. Ja sam to uvek rekla. Jako si bezobrazna, nemaš meru ni u čemu, nemaš granicu pristojnosti, nemaš obraza, nemaš stida, nemaš sramote za bilo šta, nemaš, ti kažeš imaš otvoren prelom srca. Ne, ti nemaš karakter. Ne, imaš otvoren prelom karaktera. Ti ga nemaš. Skakala si ovde čovek u potvornom prelomu srca. Tako ću to da nazovem. I od tad, za mene ti si ovde nebitna, ološ si. To kako si izdala ti Gačića, ne on tebe. Ti i te kako znaš šta pričaš ljudima, znala si ti da ćete se ti Gačić posveđati i namerno si ga isprovocirala da on to kaže. Kao što si došla, kaš, Janjuš mi ovo uradio, mene probudila, tako si Marka Đidovića probudila da mu kažeš za tvoje jebačine u prošlosti. Znaš tačno šta kome treba da kažeš, kako kome da podiđeš. Jako si loša osoba, nemaš trunku empatije prema bilo kome. Mene si ispalila za haljinu za Elitoviziju. Deset minuta pre nego što sam trebala se spremam, to koleginice ne rade. Ako si pevačica, ako si koleginica, što dalje? Sad me je podsjetilo, za ovu devojku, isto našu koleginicu, šta si sve pričala tamo Milici, ti si ispotencirala sve to, ti si pričala svakakve gadosti. Ja pozdravam Slobu Komara koji je s tobom u bendu, Sloba Komar je moj brat. Ko u bendu? Sa njom je u bendu. Ja sam rekla ime i prezime, ja ne lažem. Ovo je, znači, na ovu devojku si gomilu laži ovde iznela, tu sam videla koliko si ti pokvarena i na kraju krajeva ti si ober drom fuljetina. I to ćeš ostati. Ovde si se tako predstavila, tako da sad kad izađeš odavde možeš sebi da daš ime ober drom fuljetina, odlično ti pristaje. I ne smatram to uopšte našom koleginicom, jer svoju karijeru ne gradiš na tome. Nego da tvoja koleginica svoje... nisam, ti ne pevaš. Ja ne pevam? Ne. A pa dobro onda. Ja sad cecu vidim. Išta? Spuća cecu sada. Popali cecu sada, ajde. Ovo novo, ajde. Vidi. Ajde malo. Kako počinje? Bruka. Sada ti pokažem ljubav, ti bi se na glas smejao. Mislio da sam luda, mislio da si sanjao. Sada ti pokažem ljubav, pusti glašinu, Marija. To više ne bi bilo to, pa niti me takvu nikada više ne bi voleo. Ko treba zvoleni? Ja ne radim ono što mi ti kažeš. Ko je sada prava pevačica? Na Malti nije pevala. Na Malti nisam pevala, Ivana. Da završim samo priču s Maltom, viš. E, sad Jovana trebaš da teraš cirkus, da usreš ti da otpevaš isto. To je teranje cirkusa. Ivana, Ivana. Tako učenje, šmekerski. Ivana, ja teram cirkus kada ja hoću. A ne kada mi drugi kažu. Samo da stavim. Pa ti si rekla non stop. Samo da da ja god želim teram. Sada ne mogu. Koju najbolje pevaš. Ej, čekaj da se ne deram. Da ne iskoro me prelog glasiti. Slušamo Mariju. Da stavim još, pošto me stalno za to provociraš, tačku na priču o Malti. Da, ja iza svojih sranja stojim, ali i tamo u svim tim sranjima sam uspela da steknem 10 prijatelja. Lejla, Tajba, Hafna i za sve moje prijatelje veliki pozdrav. Oni su aktivni. I mene to, da, gledaju me redno, mene to ne pogađa. Vidimo se čime istekne zabrana, dolazim. Volim da pričaš ono što ja. Tako da, idem i na Siciliju opet. Pozdravam sve moje drugare. Čovek je bogat onoliko koliko ima prijatelja. Naravno. Tako, a ne koliko ima haljina i zabrana. A dobra ti je fora ovo za zabranu. Da. To nije fora. Stvarno nije fora, nije. Ja rekao fora. Nije. Evo, znam da nije fora. Što se tiče Uroša, ovo je obrdo da, jetini, stvarno više ne bi, ne bi je davala na kadru. Volim kada pričaš ono što ja želim. Lady, srećam ti 50. rođendan. A i pevaš mi divno se provodiš. Ovaj, o Urošu, boksaru, šta imam da kažem? Ajde, Ivana, evo kratko. Ja i dalje mislim da on
tri puta prošao pored lažnog ringa. Moji svi drugari su borci, ja znam kako izgleda borac, koji je borac. On mi uopšte ne deluje tako. On mi, znam ja, Cukonovalova, pozdrav. Ajde da sad svi ispričamo ko koga znam. Pričajte Uroš. Bacuje se ovaj lažni poltron. Mislim da je tri puta prošao pored lažnog ringa. Mislim da je lažni poltron. Dobro, nemoj da me vređaš, dečače. Ne vređam te ja. Mislim da je sladak, dobar dečko, voli da bude u zatvoru, ceo zatvor je išvrljao. Ovde je bio Uroš bokser. Veruj mi, ne treba ti to, nemoj to da voliš. Govorim ti iz iskustva. Pravda, šalim se. Krv. Vidi, Uroš, o tebi mislim sve najbolje, vređala sam te 10 puta. Nisi, meni za divno čudo nije uzvratio onako mangupske, kako on to inače zna, valjda osetio da je tvrdo. Jer ga ne interesuješ. I tako je, tebe je jebo. Jao, da! Samo sad me podsjetila. Ja kad god vidim nju, ja se setim jebanja. Ovo joj je 6. seks ovde, inače, tako da njihov seks neću komentarisati. To je kod nje, jedan se otegao, drugi se protegao. 66. Munja je jebo 3 puta, Uroš jednom, 4. Ko te još? Ko te još jebo? Kome si pušao? Svima. Samo te Božo Jones još nije jebo. Jeste još. Božo ima nade iza tebe. Jeste još. Da. Uroš, mislim sve najbolje. Samo se jebi. Uroš, mislim sve najbolje. Neko da je na niske provokacije. Mislim da je lažan bokser, ali je pravi drug. Na srcu. Ali je pravi drug. Uroši da recimo sreća, hoćemo i do kada pjeska. Tako je. A ovo Aber Fuchsu. Tako je, brate moj napaćeni. Tako sam i sam. Tako je. Marija, voditeljka ti se obraća. Koga si ostavila? Pa Uroša sam... Uroša se nisam čula zato što je galama, ne čujem ni sebe. Uroša si ostavila, poslala si Jovanu. Ober drolju šaljem u... Okej, ne znam jel si rekla naglas zbog režije. Najbitnije... Da, najbitnije da ču. Aleksa, dobro jutro. Moj orkestar je ovde. I svim gledocima, a i upućenima. Evo ovako. Hoćeš i ti da ustaneš o Mići da prišeš? Neću ja o Mići. Ja neću o Mići. Nadovezaću se nešto je Mića rekao, ali počet ću od Jovane, a pre toga ću reći da je ova nominacija, što se tiče njih dvoje, izgleda mi kao da su se njih dvoje dogovorili, kao malo ćemo, znaš, nećemo da reagujemo i da skačemo na sve što nam budu rekli, da to malo prođe tiše, da ne bude mnogo skakanja, jer prošli put smo skakali i ti i ja. Pa ajmo sad malo. Pa ajmo sad. Ili smo se malo zbližili možda? Da, kao, pa dobro je kao i da se zbližimo. Pa da prođe bura! Pa nas možda neće hteti naš... To je meni bez veze i veze im je bez veze. Okej, Uroš treba da sluša Aleks. Počet ćemo od Jovane. Ja i Jovana, što se tiče našeg odnosa, imamo korektan odnos. Naša komunikacija je ovakva. Ona dođe, ovako podigne prst. Kaže mi, da li da pojedem pomoranđu ili jabuku? Ja ovako gledam jedno 5 minuta i rekao, pojedi bananu. Biće ti isto. Tako da ona mnogo vodi računa šta će jesti ovde. Hoće ponovo da smrša, da oslabi. Nije zadovoljna svojim izgledom, a još manje zadovoljna svojim učešćem. Jovana je neko ko ne ume da podnese kritiku. I to pa ide... jer jesi, a ja nisam. Jovana, izvini, pričam samo o tebi. Izvini. I to ide samo do te mere... Ja volim 36, kapiraš? Nastavi. To ide do te mere da ona upadne u tu neku veliku depresiju, ne izađe iz kreveta jako dugo. Jako joj je bitno mišljenje drugih i ona bi volela da svi lepo pričaju o njoj, zato se toliko iznenadila prošli put. Darežljiva je, daje. Njena sestra kada se javila za Novu godinu rekla je da vodi računa o svojim stvarima, što je svima verovatno bilo jasno da ona svoje stvari i daje i šminku i sve deli. Da. I ona misli da će na osnovu toga dobiti prijatelje, da je neko sutra dan neće opljuvati. A vidim da je ovde i smeta što se neke stvari koje su se desile na početku, za koje ja lično ne znam, potežu pa se vraćaju pa se to neko klupko odmotava. Tako ti je kako ti je. To bi bilo što se tiče Jovane, ne bi ja dalje dužio. Rekao sam ti već šta mi se sviđa, šta mi se ne sviđa. Yes. A što se tiče Uroša, tu bi se nadoveđao na Mićinu priču. Mića je sad izašao. Koga je pomenuo Mića? Beše, kako Djeru. Se zove taj Djeru? A tu si Mićo, Djeru. Pozdrav na Djeru. Ti si ovde Uroše rekao, ja sam tebe skapirao kad smo prišali tamo na garnituru. Na garnituri, da. O tvojoj, kako se zove, bokserskoj karijeri. Mini karijerici. Da, mini karijerici. Ti si meni rekao koliko si imao profesionalnih mečeva, koliko amaterskih? Rekao sam ti amaterskih, juniorskih, 11 i 13. A koliko profesionalnih? 11 i 13, sad sam ti rekao. Rekao sam ti amaterskih, juniorskih. 13 profesionalnih. Tako je. Ali vidi,
u juniorima, ja sam neko koji je sportski komentator. Ne, rekao sam ti polu profesionalni. Ja hoću da čujem momka koji se razume u sport, neću ja da pričam o sport. Samo sekunda! Pričaj ti, Aleksa. Ti si me pitao profesionalni, ja si ti rekao tu postoji polu profesionalna karijera. Ne postoji profesionalna karijera, rekao si ti da je profesionalna karijera nešto sasvim drugo. Imam ja jako lepu karijeru na jednoj televiziji, neću da imenujem sad, koja se bavi borilačkim sportovima. I radim sa Mujom Bajrovićem, koji je naš bokser, ima preko 300 amaterskih mečeva. Tako je, jasno. Nema profesionalnih razlika između profesionalnog i amaterskog je u tome što je amaterski, imate evropsko i svetsko prvenstvo, da. Imate međunarodne turnije, imate kacige i rukavice. Pravila su malo blaža, ne dozvoljavaju se toliki nokauti i sudija je jako brzo prekine ukoliko vidi da je protivnik u nekom knockdownu ili da je ugrožen. Što se tiče profesionalnog, to se radi o boksu koji je za jako veću svotu novca. To su Tyson Fury, ne znam, Manny Mayweather, Kličko. To su ti ljudi koji se bave tim profesionalnim i zarađuju od toga. A Uroše, ti si profesionalni boks? Nisam, pa si me gledala na TV. Uroše je rekao da je imao 11 amaterskih. Čekajte malo. Slušamo Aleksu! Polu profes, je li tako bilo? Ne postoji polu profes. A, dobro, ajde. To ne postoji. Dobro, dobro, dobro. Radi se o tome. Ne, to su... Radi se o tome. Ajde, da izvrćemo još malo. On je meni rekao na garnituri da je on do neke svoje juniorske karijere se bavio boksom. To je trenirao ili takmičio se. Do juniorske, to je sve što se desi pre seniora, u neku ruku se ne važi. A da biste se borili profesionalno, morate da budete senior ili će cela organizacija snositi ozbiljne posledice što dete juniorskog uzrasta uopšte učestvuje na takmičenju za senior. Ja rekao da sam ikad išao u seniore. Profesionalni mečevi. Jesam ti ja ikad iskoristio reč profesionalni meč? U prevodu laži! Jesam ti ikada iskoristio reč profesionalni? Ne može. Uroš je! Ali ja verujem, ja se u ovo ništa ne razumem, ali vidim da dečko tačno zna šta pita, kako zaključuje. Ok, ljudi, ajde malo smirite se. Ja dolazim iz, kako se zove, rvačkog sveta, nemam toliko dodira sa boksom, ali pored mene... Ok, sada tiš. Tiše malo. Marija! Ovčurine da utišamo, ništa ne čujem. Tiše malo, bebice, molim te. Kad završim pa posle. On mekeće, ali ne priča. Dolazim iz sveta gde sam komentarisao i bio, bukvalno smo sedeli na razmak od pola metra sa ljudima koji i tekako se razumeju taj sport i sama komunikacija s njima i provođeno vreme sam počeo da kapiram, gledao, komentarisao evropska i svetska prvenstva, a i trenirao i spremao se zajedno sa ljudima koji dolaze iz boksa. Tako da ne može i nemoguće je da imate profesionalan meč u boksu niko, ukoliko nikada nije nemate određeni staž godina, a to je, ne znam dokle se vode juniori, u rvanju su juniori do 17. 16. 17. godine. Morate biti na 23 godine da biste se borili. Prevodu uhodio si ga da lažeš. Tako da, već si me tu... I to ti je otvorilo neku sumu. Profesionalna karijera. Kako profesionalna karijera je nešto što se gleda na televiziji. Što je vrlo viralno. Nešto što podržavam, ne pada na provokacije. Tako je, normalno neće. Ja sam njemu najlepši prekli, ja ni pričao, on je sad tu izvrnuo. Ok, ljudi, ajde, smirite se, ozbiljno ugovor. Nema tu izvrtanja, ti si to rekao, pa rekao meni posle toga i ja sam doneo zaključak da to ne ide jedno s drugim. Kako priča sad? To ne ide jedno s drugim, to ne može. Ja sam ti vrlo lepo pre neki dan rekao, nisam pomenuo profesionalnu karijeru. Ti sad nešto pričaš, evo vamo. Ako kažeš da imaš profesionalni meč, to je već skor 1-0 ili si izgubio ili pobedio, to je već profesionalno. To već se rangira negde i kotira u prostor. Nebitno, ja verujem da... Ne bi mnogo ni o Urošu. Evo i besplatna edukacija, ja sam naučila nešto novo. Tako je. Bože, šta ti je, Bože? Tako da ako hoćeš da pričate o sportu, možemo, nije problem. Prevarila, Božo, možda će Aleksa. Aleksa! Ja mislim. Nastavljam dalje. Uroš, ja sam prošli put mu zamerio to što se ograđivao od Jovane na toj ljubavnoj elitoviziji, što degradira i naslijeda, degradira devojke. Ima taj stav, znaš, krene, da li bi se zezio, ne bi, onda kad krenu ljudi da mu nameće nos, on nije u fazonu. Ja sam njoj rekao da nećemo više ili... Ok, njegova stvar, ali ti si meni pokazao da ti te kako nemaš stavove jer se toliko odgrađuješ od devojke, a sada uplovljavate u neku mirnu... Stvari se menjaju. Dobro, ok. Iz tih razloga nominovat ću Uroša, ostavit ću Jovanu. Hvala, Aleksa. Aleksa je nominova Uroša, poslao u izolaciju, sačuvao Jovanu da čujemo Anđelu Šparavalo. Anđela, dobro jutro. Dobro jutro, Ivana. Ja sam još kako ostala prema istom stavu kao i prošao ove nominacije prema Jovani. Samo mi nije jasan Uroš ovde sada. Ako ti je devojka rekla da ona tera cirkus sa svima, je li tako? Dobro. Pa ti si njoj onda cirkus. Pa ja ne mislim. Pa ja mislim da si ti njoj cirkus. Ja sam te smatrala malo, kako to da objasnim,
inteligentnim dečkom, ali i tekako mislim da si ovaj glup, ne razumeš ovaj Milena. Jebot. Neke... Znači, od sad definitivno mislim da sam glup. Pa mislim, zato što nije mi jasno ako ona tera cirku sa svima i ti to znaš i sad odjednom... Moje pravo da ja ne mislim da sam deo tog cirkusa. Ti uklovljavaš u neku mirnu luku, a ti dobro znaš kako je ona. Što sam ja glup ako mislim da nisam deo tog cirkusa? Ovo je dobro Anđelino pitanje. Da, da. Čekaj, pa ne, pitam te, ti znaš kakva je ona, tako? Dobro. I ti hoćeš da upraviš u neku mirnu luku. Smatram da je prema meni drugačije, što je to, ne znam što je to, zašto to nije validno da ja imam to mišljenje. Ko što ti imaš neka mišljenja ovdje svoje određena što se tiče tebe. Ja mislim da si ti tekako zaljubljen u Maju, kako bi ti se družiš sa, ti se, u nekom si odnosu sa Jovanom, kako bi se približio Maji. Dobro, imate pravo da mislim. Tako je, da. A Jovana i tekako tera cirko s tom, ni ona nije zaljubljena u tebe, već zaljubljena u Janjuša. To je neko moja percepcija i neko moje mišljenje. Ostajem prema svom stavu. Bolja sam, eto, generalno sa tobom. Nemam neku komunikaciju sa Jovanom. Niti mislim da smatram trebam da imam, pošto znam kakve stvari pričala o meni i kakve stvari ovaj, priča iza leđa ovaj, o drugima. Mislim da je eto, sklona tom eto, laganju. Mislim, ja ne mogu da kažem neke stvari zato što sam ja ovaj, eto, lagala nekom mom odnosu. Ali eto, ne iz neke moje percepcije, iz nekog mog mišljenja. Ja ne znam zašto se ne pusti. Ostavit ću Uroša, šaljem Jovanu. To je to. Ili klip tvoja Uroša poslala Jovanu Anđela, kaži Jovana slobodno. Samo konkretno onako. Ne, ne, konkretno. Ne znam zašto se ne pusti nekad snimak ili nešto. E, dobro, što su već? Ja neko, ko su je producent? Ja ne znam zašto su... Razopili bi te onda. Ali... Ja, ljudi, koliko imate mnogi sreće što se ne pušta. Meni, a sad ona nominuje, ti ne kažeš njoj u lice šta imaš. Što sam rekla da svađa nije normalno. Sere mi su zaslali raka. Ne, o njoj, ne od meni. To govori o njoj, ne od meni. Ne, o njoj nego o tebi. Ne. Što sereš i čutiš, a meni si pljuvala nju. Nisam pljuvala. Da je luda da je onaka. Ti nisi to iznala. A onda se poveravaš njoj, šta radiš bre? Šta ja hoću? Šta je polirati bre? Sve ću da se nas pika, pička mala. Treba sve. Sađa, dobro jutro. O, ne, ne, ja volim tako. Dobro jutro, Ivana, tebi pozdrav svim gledocima. Intuicijama nema ga, možda. E, ajde ovako, ajde ljudi da se svi utišate jer stvarno ne mogu ponaosob, sramota me više. Izvoli, Sađa. E, Ivana, neću da dužim, ja sam ostala pri istom stavu, što sam rekla i za prošle nominacije. Dragi su mi oboje, okej, okej, komunikaciju imam sa oboje, ali sa Jovanom sam od početka ovdje, tako da sam bliže s njom. Ostavit ću Jovanu, poslaću Uroša. Hvala, Marbella. Nastupi. Samo obraditi. Pa da, Bog, da više. Ko neke će non stop? Degenerik, ovaj bre, ova svinjur da jebo. Ti njemu. Ja njemu. I to je cirkus, a ne ti pk, ti ovo, ti ono. Od sutra neke ćemo. Od sutra grok ćemo svi, evo. Od sutra ćemo da grok ćemo. Ne, to gledalci, čućemo kako su učili oni. Ovako, pa ja... Neću da kažem da mislim, nego znam neke stvari. Ja znam da Uroš ima nekog napolju i da njega prvenstveno boli kurac za sve vas. Ali, pa i za tebe. Naravno. Čekaj sad, čekaj da kažem. Za sve vas, a i za mene konkretno. Ali, pazi ovo. Ali pazi ovo. Slušajte Marbelju, pažljivo! On je hteo da uđe sa Majom u neku vezu zbog slave. Jel? Ali ja mislim i smatram da on, on uopšte ne voli Jovanu i ako uđe u vezu sa njom, učit će na silu. To je to što mislim o Urošu. Kako može da se odglumi ona strast, on to puca? Pa naravno da može, može sve da se odglumi da, današnji dan. Dobro, da. Pa, da šta je nekim ženama teško da odglume, ne znam, lupam, šta god. Ovo je sad vremena na nas. Neću, Mićo, moji me gledaj. Na jahti nego u štali. Ne, ne, nešto drugo. I uglavnom da, to mislim i znam da je to istina. A složila, a kad krenem sad na Jovanu, složila bi se sa Aneli, bila je devojka sve u pravu i to je to. Eto, nominujem, ajde, pošto sam pre nominovala Uroša, ostavit ću Jovo... Čekaj, koga sam pre? Ajde. Ostavila si nje. Poslaću tebe, ostavljam Jovanu. Da. Ostavila je Jovanu, poslala ja mogu da si... Uroša u izolaciju. Dečka svog nominuje. Okej. Okay. Pa da bude sa mnom tamo, Miće, molite ne poslije pod pitanje kada ja... Ali, da kažem.
Popustljiva sam mnogo večeras, takav mi je dan. A nikad nešto izbila večeras. Jao. Nikada. Nominovat ću se sama, znaš kao. E, ukoliko ne grešim, Pablo, kao vođa, poslednji nominujem i ukoliko je njegov glas ovaj odlučujući, ja ću to saznati kroz koju sekund, on će odlučiti sudbinu ko ide u izolaciju, da li Uroš, da li Jovana. Opet isto, jel? Da, samo da proverim, svi ste nominovali, tako je, sem gazde, vođe, šefa, kako god, da, prestolonaslednika. Tako je. Kako se zove? Pa gledaj, Ivana, zanimljivo, imali smo temu jednu na debati, da li treba menjati partneru u odnosu ili ga treba prihvatiti onaj kakav jeste. Tako da, na ovom primjeru ćemo saznati da li će prva opcija uroditi plodom, jel? Mada ja mislim da generalno Jovana se samo menja trenutno zato što joj se sviđa on, da ukoliko je on šutne, da će se ona vratiti, neko je već rekao, na staro, da će sve raditi kao što je radila. Nisam promenio neko mišljenje, za tebe smatram, Jovana, i dalje da si 100% u realitiju, da sve radiš ciljeno i zarad nekog ovde, neke priče, teme ili kako god. Ja i ti imamo korektan odnos, ništa se nije promenilo, to bi bilo to. Što se tiče Uroša, u okej smo odnosu, nemamo neku komunikaciju, to bi bilo to, zato što si ti više u realitiju nego on. Njega ću da ostavim, tebe ću da pošaljem i to je to. Poslao si Jovanu Cvijanović u izolaciju, sačuvao Uroša, ukoliko... Pa od nje jeste, jer on izdala i on je u realitiju, ali ona mislim da je više od njega. Hvala Pablo, ukoliko sam dobro razumela režiju, oni će mi potvrde, 25...